Ćao svima! Kao što vidite, danas ćemo pripremati mladi krompir iz rerne. Krompir pripremljen na ovakav način je veoma ukusan i bukvalno se topi u ustima. Ovaj mladi krompir sam oprala, očistila i sada ću ga iseckati ovako na četvrtine. A u jednu šerpicu sipati vodu koju ćemo staviti da se zagreva. A kada voda bude provrela, dodat ćemo jednu kašičicu soli. I krompir koji smo naseckali. A zatim ćemo ostaviti da se krompir kuva u ovoj vodi 10 minuta. A dok se krompir bude kuvao, ja ću uključiti rernu da se greje na 200 stepeni. Nakon 10 minuta kuvanja procedite krompir. U jednu činicu izgnječite 3 čena belog luka. Ukoliko nemate sveži beli luk, možete koristiti i u prahu. Dodajte nekoliko kašičica, 1-2. Ja ću dodati sušeni ruzmarin, pošto nemam svež. Dodajte sve po ukusu, evo ja sam dodala otprilike neke 3 manje šakice. Posolite. A možete koristiti i suvi začin. A zatim i pobiberite. Dodajte 1 do 1,5 kašičicu slatke začinske paprike i ja sam dodala i 1 kašičicu kajenske paprike kao i ulje. Dodajte malo ulja, možda je to recimo 100 ml, malo manje. A zatim dodajte sve to u krompir i promešajte. Krompir prebacite u tepsiju u kojoj ćete peći. Pa ubacite u već zagranu rernu i pecite na 200 stepeni 20 minuta. Nakon 20 minuta krompir možete ovako da odvojite od dna i da ga okrenete, a zatim vratite još 20-25 minuta da se peče. Ja ću naseckati i malo svežeg lašca kao i malo perčuna. U principu možete i ne morate, a možete seckati i perca mladog luka. To je čisto onako da obogatimo ukus i da krompir bude još lepši. Evo, kao što vidite, krompir je zaista divan, topi se u ustima. Nadam se da će se dopasti, ja vas puno pozdravljam, do sljedećeg videa, ćao!